U toku porodičnog sastanka tokom kog je došlo do velikog sukoba Rijalte Karahasanović, Teodore Bilanović i Nataše Radan zbog kreveta. Maja Marković, Aleks i Teodora ne bih se složio sa većinskim delom komentara, ne verujem da bilo ko od vas voli drski bezobrazne ljude, to su moje tri izbora, rekao je Anđelo. Navešću Ša, Taru i Rijaltu, naravno, one se tako brane, bio je kratak Kenan. Tari bi tako nekad udarila Šamarčinu, Ša, prema meni si bio drzak, ali pustili smo, prošlo je, bio si drzak i bezobrazan prema meni. I treća osoba, to je Čorba, koji je prema meni drzak bio u nekoliko navrata i to sam rekla da ću uvek da ga navodim za najgore osobe, rekla je Sandra. Nadovezat ću se na Rijaltin komentar, ako ti to smeta, pošto je komšiluk u pitanju, ti ne treba da se masiraš blizu mene i da držiš suđe iza mog kreveta, rekla je Teodora.